Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u YouTube. Nadam se da ću prezentirati jedan Minecraft server. Ovaj server je Sky PvP, znači znate Sky PvP je. Ovaj server je ekstra, znači ima dosta igrača, ima 16, a bilo je malo prije 40, ima 100 slotova, 1.7.2 je verzija. Imate neke komande, help, evo vidite, imate ove neke komande, help 2, rules, dobro to, ok, sad ovo nema warpova, radi sve, ajmo da jedno odigramo, znači, ovo je, dobro je. Imamo tu, sad sam ja igrao ovo ekstra server, znači molim vas posjetite ovaj server. Dođi sine. Ne brate, šta je ovo? Bravo. Dobar si, ali nije mogao. Ovo je 4, ja mislim. Nema veze ljudi ako nas ubije. Malo parkura. Odlično, ubili smo, ajmo ovako. Ne možeš, ne. Veliki lik. Fulo sam mrtav. Aj mrš. Daj ljudi, šta je ovo? Ne da mi snimiti epizodu. Ajde ubim. Eto. Znači ljudi, vidjeli se naš, ima ovdje, ja mislim, čitera. Ima ih mnogo. Znači, nagomile ih ima. Znači, admin je Paliden TV. Onda, vlasnici su, Hunter. I ne znam kako se drugi zvao, ne znam. Hunter je glavni vlasnik, on je glavni. On se pita za sve. Okej, to je. Ajme se. Bez nički, bez ičega. Tu su neki likovi. Imamo tu neke napitke. Ovaj je popio napitak za snagu. Dobro ljudi, znači snimat ću na ovome serveru, snimat ću Sky PvP, znači i ljudi, ovo je 27/4, ja mislim, server. Radi mjesečno, znači uplaćujem, izvinjavam se što se ovo desilo. Telefon je uključen. Ok ljudi, posjetite, imat ćete i u opisu videa. I hvala vam ljudi što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!